Comanche. Mašina. Ponoć, laboratorija Quantum. Ovdje se obavljaju najtajnija naučna istraživanja u Americi. Šta? Ali su rasijeni ovi naučnici. Uvijek zaboravljaju stvari, ali srećom tu je služba obezbeđenja. Oslobodi Megatrona. Krenimo sad, baby. Kompjuter u celoj planeti Torg 3. A sad ću ga preprogramirati da samo mene sluša. Pričuštvo uljeza, pričuštvo uljeza. Ti si u pravu. A sad ćeš biti programiran da imaš moju ličnost, svoje instinkte, moj prezir na slabiće koji bi da bez spreče da zavladam svim postojećim kao što i zaslužujem. Slušam tvoja naređenja, gospodare Megatrone. Gledaj, Torg, upotrebi ovaj mehanizam. Neka izvršava tvoje naredbe. Torg, obustavi napad. Odlično, Torg. Očekujem dalja naređenja, gospodaru. Dobit ćeš ih uskoro, Torg. Reci, šta treba uraditi pre nego što započneš rat? Pripremiti se da sprečiš neprijateljsku odvratu. Tačno. Zato pomoći ovih upravljačkih pločica poveži sve uređaje u centru i napravi od njih naš odbrambeni sistem. Zabrinut sam, profesore. Šta ako je Torg 3 previše moćan da ga mi obični smrtnici kontrolišemo? Moramo da rizikujemo da bismo napredovali u nauci. Ali Torg 3 bi teorijski mogao da zagospodari svetom. Šta ako neki zli ljudi zagospodare njime? Budućnost čovečanstva zavisi od razvoja složenih uređaja. Torg je prva mašina koja može i sama da stvara aparate. Roboti za varenje, roboti konstruktori, roboti stražari, pa čak i roboti arhivari. Nisam ni primijetio da je tako kasno. Treba da idemo kući da se odmorimo. Možda ste u pravu. Kad se odmorimo, proći će nas ove sumnje. Šta je ovo? Ovo ne bi smjelo da se desi. Pozvaću službu održavanja. Serviseri, ti neće pomoći, doktore Gates. Ja sada upravljam laboratorijom Quantum, ja. Torg je preuzeo kontrolu? Ali kako je to moguće? Donesite sve što nađete od metala, profesore. Olovke, spajalice. Požurite! Šta to nameravate? Hoću da preradim videofon za veliki domet. Da pozovemo pomoć. Tankeri s naftom na vidiku! Završeno, direktan pogodak. A sad je Torg zapovednik tankera s naftom. Rumble, ispali upravljačke kartice na sve brodove u floti. Optimuse, pažnja volim.
Šta je bilo, teletrane? Neobična izmena u kursu plovidbe flote tankera. Vi tankeri plove prema zoni okeana gdje se krije štab Decepticona. Ta nafta je veliki izvor energije. Nešto mi govori da se iza svega toga krije Megatron. Primam poruku iz laboratorije Quantum. Zovu u pomoć. Optimus Prime, sreća sam te pronašao. Šta je bilo, doktore Gates? Naš superkompjuter, Tork 3 u pitanju. Njegov program je izmenjen. Tork je preuzeo kontrolu na svim uređajima u laboratoriji. Ne brinite, doktore, dolazimo odmah. Ali Decepticoni kradu tankere, bolje da prvo njih sredimo. Naši prijatelji iz laboratorije su u opasnosti. Ceo svet je u opasnosti ako Decepticoni upotrebe tu energiju za napad. Pusti bar da proverim. Dogovoreno. Skyfire, odnesi Hounda do tamo. Razumem, Optimuse. Mogu li ja da pođem? Može, Spike. Autoboti, transformacija! Okret! Moja vatrena moć će uništiti bedne autobote. Da, ove strave idu same. Odi se mi, Jack! Odlično gađaš, Optimus Prime. Zaustavite ta oklopna vozila. Šta je sad ovo? Ne gore od gore. Ovo baš nije naš dan. Gume! Nađete u gume! Fildrek, sredite lasere! Nema drugog rješenja za ove napasti. Treba ih zdrobiti. Dinoboti! Da će stići pre nego što nas ne unešte. Jesi li još pokretan, Optimuse? Još jesam, ali bilo bi dobro da Dinoboti dođu što pre. Optimus Prime, zvati mene Grimlocka i Dinobote. Nego šta? Zaustavite ona vozila. Mi pomoći. Uvijek vaditi autobote iz nevolje, oni sami upasti. Dinoboti, sliječiti njih! Odlično, Dinoboti! A sad brzo za mnom! Kuda? Autoboti, u pomoć! Optimus Prime, ovamo brzo! Odigri me slač! Ište li dole? Izgleda da su se mašine pobunile protiv vas, doktore Gates. Znate li zašto? Tork 3 je preuzeo vlast na njima, samo ne znam zašto. Ja znam, Megatron je kriv.
Nekako je uspeo da preprogramira Torka. Sad pomoću njega krade i tankere s naftom. A to je nemoguće. Tork ne može da upravlja mašinama koje nisu predviđene za daljinsko upravljanje. Može i tekako. Ovo smo našli na jednom od tankera. Sva vozila koja su nastapala imala su ovakvu pločicu. A to baš nije standardna oprema. A ovo je upravljačka pločica. Tork može da gospodari svakim uređajem kojem prikače ovo. Neće mene one sposobiti ti glupavi automobili roboti, neće. Kladim se da su ona vrata zaključana. Srećom umem da delikatno otvorim svaka vrata. Ti zaklon, ovo neće ići tako lako. Momci, eno tankera s naftom. Pogledajte šta je ispred nas. Sad mi je jasnije šta smeraju Decepticoni. Sigurno hoće da prepumpaju svu tu naftu u svoja skladišta. O, Hound, pogledaj, energetski štit. Nikako nećemo moći da probijemo taj štit. Ali ako se probijemo, mogli bismo da uništimo njihovo postrojenje. Čekaj, to mi je nešto sjajno na pamet. Skyfire, spusti nas dole. Učinite nešto, molim vas, ne upravljam više svojim brodom. Decepticoni su zagospodarili njime. Sakrite nas nekako pa ćemo mi njima da pripremimo iznenađenje. Stiže još jedan tanker pun nafte, Megatrone. Pripremite se za pražnjenje još jednog tankera. Ako se mi ne slažemo, Megatrone, sredite ih, momci! Decepticoni napad! Dosta ti je nafte, Hook. To je masna hrana. Hound, čuvaj se! Ama pusti me, ti čurino glupava! Pusti! Skyfire, laser bih je oto spajka! I bacit će ga na lostenje ako se odmah ne predate. Bez odlaganja. Natrag! Evo još Torkovih mašina. Molim deske legure, ne mogu da ih prekinem. Možda bi malo kiseline moglo da te ustarjam u skalameriju. Vreme je da se vas dve upoznate. Jedina mi je šansa da vas malo zavrtim. Možda smo uništili sve Torkove mašine, robove. To možemo da proverimo samo na jedan način. To je neki lavirint. Zašto ste stali, Autoboti? Ajde, čekam vas. Pa, to je Tork. Ne smemo svi da krenemo na njega, opasno je, ostali neka sačekaju. To je klopka, Optimuse. O, baš lepo, sad smo u kavezima kao životinje u zološkom vrtu. Moramo se izvući odavde, Hound. Kada doći će i ostali Autoboti i bit će im potrebna naša pomoć. A kako da se probijemo pored Decepticona kad su nam oduzeli sve oružje? I svoju municiju! Ne brinite, kada bude pravi trenutak, imamo spreman plan. Dođi, dođi. To tvoje oklevanje me strašno zavara. Mislio sam da si mnogo hrabriji, Optimuse Prime.
Žao mi je, ali ne bih želeo da mi pobegneš pre nego što upoznaš mog prijatelja. To je upravljačka počica. Dođi me, zimče moje. Sada si moj rob. A to će uskoro postati i svi ostali automoti. A ja, Tork, ću biti gospodar sveg postojećeg. Gospodar Optimuse Prime, a uskoro ću imati i ostale. Čisto sumnjam, Tork. Kako je to moguće? Dok si se zanopalisanjem stavio sam pokvarenu upravljačku pločicu robotu u ruku. Uništite ga! Megatrone, uzbuna, moji senzori ukazuju da Tork više nije operativan, tankere više niko ne kontroliše. Sigurno su ga sredili autoboti, nije ni važno. Ja ću sam upravljati brodovima pomoću ovog, sve ću ih prebaciti po naš energetski štit. Ona eksperimentalni hidrogliser je najbrže plovilo na svetu. Dobar lov! Hvala na pomoći, doktore Gates. Spark plug, vozi. Razumem, kapetane. Sklonite se vas dvoje! Elektromagnet! Pažljivo, Slim Spike. Ja nisam od metala, nije opasno za mene. Megatron na to nije mislio. I to će ga skupo koštati. Vidio sam ga, momci! Šta mislite? A, možete li da ga dovršite? Ošemo i to levom rukom! Nećete nam ubaći! Samo se ti nadaj! Naboj našeg magneta će se potrošiti za nekoliko minuta! Ajde onda da uklonimo energetski štit dok još imamo vremena! Približavaju se autoboti. Neće se nikad probiti kroz energetski štit. Nastavite sa ispumpavanjem. Generator energetskog štita! Hej, prezi! Čip me uhvati ako možeš, tupane gvozdeni! Glupko svi deceptikoni! Energetski štit isključen, autoboti nas napadaju. E, nećeš više da kradeš naftu, Megatrone. Radije ću na otvor nego tebi da se predam Optimuse Prime. Čak i bez Torka uspeva da upravlja tankerima. Znači, Megatron ima neki daljinski upravljač. Ako ga se domognem, zatvat ćemo mu pomrčiti konce. Budi ljubazan, daj mi taj upravljač. To je moj upravljač. Dobro, drži ga! Igra još nije gotova, Optimuse Prime. Osvetit ću ti se ja. Sad ste slobodni. Javite ostalim tankerima da se udalje odavde što pre. Namjerao sam da uništim ovu platformu kad završim operaciju. Ali pravi autobati su mi pokvarili plan.
Sad će mi platiti za to. Deceptikoni, pažnja! Povucite se odmah i vratite u našu bazu! Kuda li samo toliko žuri? Ne znam, ali sam siguran da nam nešto gadno sprema. U pravu si. Ova platforma samo što nije odletela u vazduh. Ja ne bih čekao da to vidim. Lažem se, svi u hidroglister! Požuri, Optimuse, nema više vremena! Moram da prolazim Pajka i ostale, krenite bez mene! Brišimo odavde! E, baš smo u pravom sošu. Hej, Skyfire, budi drug pa nas poveži odavde. Sa ogromnim zadovoljstvom. Sada je sve po staro, Dr. Gates, mi idemo. Sve u redu, Optimuse, ali ne znam kad ću osposobiti Torque 3. Prvo moram da ga zaštitimo od ovakvih prepravki. Izgleda da je Tork nepouzdan kao i svaka naprava koja nije pod nadzorom čoveka. Nepouzdan. Postoje doduše retki izuzeci koji su veoma pouzdani. Mislim, to su naravno... Autoboti. To mi je bilo na vrh jezika, koji je ponekad predugačen. Preveo Goran Kričković. Tekst interpretirali Ljubiša Bačić, Nada Blam, Miroslav Bijelić, Vlastimir Đuza Stojiljković i Nikola Simić. Magnetoskop Miroslav Nikolov. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Transformersi. Nastavak iduće nedelje.